U intervju za Guardian stalni predstavnik Rusije pri Evropskoj uniji Vladimir Čižov naglasio je da će Rusija zaštititi svoje građane bilo gde da su u svetu. Ne treba da se čudite ako nanesemo uzvratni udar, ako Ukrajinci počnu bilo gde drsko da ubijaju građane Rusije, u Donbasu ili na drugom mestu, rekao je Čižov. Diplomata je pri tome naglasio da Moskva neće izvršiti invaziju na susednu državu ako je ne budu provocirali. Čižov je podsjetio da je trenutna brojnost ruskih snaga na granici sa Ukrajinom jednaka brojnosti trupa koje su učestvovale na vežbama Zapad 21 prošlog septembra, ali da tada niko nije rekao ni reč. Rusija je u više navrata negirala optužbe Zapada i Ukrajine za agresivna dejstva, navodeći da nikome ne preti i nema nameru nikoga da napada, a optužbe o ruskoj agresiji koriste se kao izgovor da se što više vojne tehnike NATO-a rasporedi u blizini ruske granice, naglašavaju ruski zvaničnici, prenosi Sputnik.